U 500 ml mlake vode rastvorit ću 7 g suvog kvasca. I sada ću promešati. Razmutila sam kvasac i sada ću prosejati 600 g belog brašna. U prosejano brašno dodat ću 2 kašičice soli. Pa ću promešati. Dodajem rastvoren kvasac i umesit ću testo sa varjačom. I ovako pripremljeno testo prekriću sa krpom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi 1 sat. I evo nakon sat vremena testo je nadošlo. Radnu površinu posuću sa brašnom i izručit ću testo iz činije. I preko testa ću posuti malo brašna i testo ovako dlanovima razvučemo pa preklapamo. I ovako uvijate. Ako treba pospete još malo brašna. I opet razvlačimo. I uvijamo. I tako odradimo 3 do 4 puta. Hleb sam pripremila i u činiju ću staviti papir za pečenje. Posuću sa malo brašna i testo prebacujem u činiju. I odozgo ću posuti malo brašna na testo. Prekriću sa krpom i ostaviti da odstoji 15 minuta. Dok odstoji hleb, glinenu posudu u kojoj ću peći hleb odnosim u rernu da se zagreje. Stavljam je u hladnu rernu i uključujem na 200 stepeni da se ugreje 15 minuta. Izvadila sam pekač iz rerne i budite pažljivi, izuzetno je vrelo. Prebacit ću hleb u pekač. I zaseći ću hleb. Poklopit ću pekač i odnosim u rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Nakon 30 minuta pečenja skinut ćemo poklopac i vraćamo u rernu na 220 stepeni da se peče još 20 minuta. I evo posle dodatnih 20 minuta pečenja naš hleb je gotov. I sada ću izvaditi hleb da se ohladi. Hleb se prohladio i sada ću ga iseći da vidimo kako izgleda. I evo pogledajte kakav je hleb, mekan kao duša, izuzetno je ukusan, bez ikakvih aditiva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, izmerit ću 100 g lanenog semena. Ja koristim zlatno laneno seme.
100 g lanenog semena sadrži 20 g vlakana, 15 g ugljenih hidrata, 40 g proteina i 11 g masti. Sada ću odmeriti 400 g speltinog integralnog brašna. Sto grama integralnog speltinog brašna sadrži 70 g ugljenih hidrata, 13 g proteina, 10 g vlakana i 2,5 g masti. Zatim ću izmeriti 40 g psilijuma. Ova količina psilijuma sadrži 36 g vlakana. Psilijum se koristi za beskvasna testa, da poveže smesu, da se hleb ne bi raspadao. U mlinu za začine samleću laneno seme. Dobili smo fino laneno brašno i odmah ću prebaciti u činiju sa speltinim brašnom. I tako ću samleti ostatak lanenog semena, ukupno 100 g. Dodajem psilijum, 12 g praška za pecivo i kašičicu soli. Sve ću promešati i dodat ću 500 ml tople vode. I sve ćemo to umesiti. I sada ću dodatno umesiti sa rukom. Umesila sam testo i sada ću premazati kalup sa maslinovim uljem. Ovako sa svih strana. U podmazan kalup stavljam testo. Pritisnite ovako testo da nema između rupa. Premazat ću testo sa maslinovim uljem, a u međuvremenu zagrijte renu na 200 stepeni. I ovako pripremljeno testo odnosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. I nakon 50 minuta naš hleb je pečen i ostavit ću da se potpuno ohladi. Hleb se ohladio, izvadit ću ga i da vidimo kako on izgleda. Pogledajte kako je savršen i prelepo miriše. Ovaj hleb ima savršen odnos ugljenih hidrata i vlakana. Odnos je 1:3. Hleb neće izazivati nagli skok šećera u krvi i jak insulinski odgovor. Savršen je za osobe koje žele da smršaju i da se hrane zdravo. I sada ćemo ga iseći.
Hleb je savršene teksture. Pogledajte kako je mekan. I sad ću iseći jednu krišku. Pogledajte, fantastičan. Evo, prelomit ćemo. Kako prelepo miriše. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!